Nikola Pavković i Zoran Grozdanić, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Bolje vas našli. Trener i bokser. Kickbox. Dobro, 18. godina, svaka čast. Je li ovo sve tvoje ili si ovako doneo, pokupio negde usput? Sve tvoje? Sve moje. Nikola, Zoran je baš talentovan, mada voli malo i futbol da igra. Da, ja bih mu preporučio se zdrži na kickboksu za sada i nije baš neki futbaler. To je nešto novo, ja to sad malo pre sam pomoćao. A dobro, to je neko druženje van kluba, odnosno klubsko naše druženje. Kako ali se to ne zove, kako si rekao da se zove? A bubble football smo juče igrali. U principu organizujemo tako dosta često neke dešavanja koji nemaju usko vezu sa kickboksom, ali mi u kickboks klubu Sinđelić se družimo i van kluba, tako da funkcionišemo tako kao jedna veća porodica. Tako da juče smo imali neku van kickboks aktivnost. Da kažem, eto, to je tamo. A što se Zorana tiče, kao što si rekao, on je jedan od najtalentovanijih, ne samo mlađih članova naše kluba, već i mlađih kickboksera u našoj zemlji. Član je reprezentacije, član je nacionalnog tima. Na poslednjem takmičenju u K1 bio je proglašen za najboljeg juniora, tako da se od njega tek očekuju pravi rezultati. Kada je sve to počelo? Je li neko trenirao pre? Pa trenirao sam prvo neke druge sportove, kolektivno, onako, futbal, košarku i tako. I onda sam prestao vremenom, društvo vamo tamo i čuo sam da ima u kraju kickboks da počeo se trenira i počeo sam u 8. razredu. I evo, već peta godina traje, nije baš bilo svih 5 godina aktivno, ali u zadnjih 2 godine sam se baš posvetio i video sebe u tome i poželio da nešto napravim od toga i tako. Kad je ovoliko medalja do sada, šta nas tek čeka u narednom periodu? Gde će vam sa svim tim medaljama i peharima? Lako, ima vremena. Ima vremena. Pred njim je, već u subotu ga očekuje jedan, da kažem, profesionalni nastup u Novom Sadu. A krajem avgusta, je li tako, kada je tačno datum? 22. avgust. 22. avgust je prvenstvo Evrope, gde će nastupiti, naravno, za nacionalni tim, ovako prvenstvo Evrope. Nadamo se, nastavljamo pripreme celo leto, očekujemo da, dajde da ne prejudiciramo, ali uvek se nadamo najboljim, ali tako? Koliko se trenira, koliko je potrebno da se trenira, da biste postigli ovakvi dobri rezultati? Pa potrebno je u principu jako da se trenira, svaki trening da se da sve od sebe i da se veruje u sebe, ali mi treniramo pre takmičenja 2 puta dnevno, zavisi kako kad, ali uglavnom 6 puta nedeljno minimum. Imaš li vremena za... Pa imam. Neke druge stvari, malo odmorili si i malo na treningu. Kad treniram 2 puta dnevno, onda baš i nemam vremena, onda imam vremena samo za odmor i za trening i to je to, ali to me ispunjava, to želim i ne predstavlja mi nikakav problem da se posvetim tome do kraja. Jel to nije prenaporno za dečka od 18 godina? Jel to tako mora? Pa, ako se nešto shvati kao obaveza, sigurno da jeste prenaporno. Pre svega ja sam uvek zastupnik toga da je psihički napor veći od fizičkog. Ako on to voli, to mu ne predstavlja napor. Ovo je pre svega amaterski sport, svi su tu iz ljubavi. Tako da ja sam isto 20 godina u ovom sportu, nikada mi to nije bilo teško i dalje treniram sa njima, tako da ne vidim, ne znam, to je jednostavno ljubav neophoda, kako bi rekao. Je li ostali vole da dolaze kod vas i da treniraju devojke, jel treniraju, to je sad u zadnje vreme i devojke vole svuda da su. I devojke su tu, ima ih dosta, deo su naše kluba, sigurno je 15-20 devojaka koje su aktivno tu sa nama svaki dan. Jesi imao prilike sa njima malo da treniraš sa devojkama? Pa da. I ko pobedi ili si tolerantan? Pa nije. Ili toga nema? Trudimo se da ih naučimo što više kao što... Vi njih ili one vas? Da, to je obostrano. Obostrano, da. Da, izgleda jeste, da. Jel prime i one udarce i... Pa primaju. Daju udarce. Znate kako, kad svaki dan uđete u taj ritam, to nije tako strašno kao nekom čoveku koji dođe prvi dan da trenira i onda kao... prebili me ovo, ono, tako, nije uopšte strašno, ali kad trenirate svaki dan i kad se posvetite tom i kad to želite, jednostavno, nikakav problem. Koliko ima devojka? Rekao si 15, ali da? Pa da. Znate kako? Kakve rezultate one postižu, devojke, ali se one takmiče? Pa, devojke su mahom tu rekreativno treniraju, da. Imamo par takmičarki, pa sad ne bi izdvajao ni jednu, ali u principu većina devojaka je tu rekreativno. Vidjet ćemo, možda neka se odluči za nešto više.
po tvojom mišljenju, jel? Pa ima, ima par kandidata, da, koje bi mogla, možda jedna, dve koje bi mogla da se oprobaju. Vidjet ćemo da im ovaj, podmetnemo neke ugovore da isportpisuju pa da ih privolimo. Vidjet ćemo već kako to sve bude išlo. Je li ima još ko talentovan? Sam kako da ne, kako da ne. Baš imamo dobru ekipu. Ovaj, ne bih voleo sada da nabrajam pa da nekoga izostavim. Ali u principu po kategorijama tu su sigurno i Marko Petrović, Miloš Budimirović, Bojan Gajić i Nikola Noveski su bili prvaci sveta prošle godine u Londonu na K1 prvenstvu sveta. Tu je Milan Filipović, koga sam preskočio? Rade Opačić, njegov kolega iz reprezentacije, isto junior, 17 godina, osvojili sada, napunio 18 par dana. Oni su drugari iz reprezentacije, od njih očekujemo, opet kažem, najbolji mogući rezultat sa tog prvenstva Evrope u Španiji. I sigurno sam još nekoga izostavio, neće mi zameriti sad ovom prilikom, ali imamo baš dobru ekipu, talentovanu. Sve to nam je budućnost kada je kickboks u pitanju. Pa kažem opet, pre svega, kada se voli, nije teško. Gde si sve do sada učestvovao i takmičio se i evo dosta si ovih medalja donao, pa nabrati. Pa počeli smo da se takmičio, tj. Ja sam počeo da se takmičim na prvenstvima Beograda. Tu sam video da mogu u tom sportu nešto da uradim i onda sam imao pre 2-3 mjeseca prvenstvo Srbije gde sam imao 4 borbe i da sam pobedio u svakoj jednoglasnom odlukom sudija 3:0 i postao najbolji junior u državi. I onda smo išli s reprezentacijom u Segedin na svetski kup, tamo se nešto nisam baš najbolje pokazao, izgubio sam u prvom meču od Moldavca i tu sam se zadovoljio bronzom. I sljedeće takmičenje smo išli u Tešanj, sad bukvalno pre 3 nedelje i tamo, to je bio balkanski kup i tamo sam osvojio zlato, imao sam 2 meča, 2 nokauta. Odatle? Ne, Pehar je sa prvenstva Srbije za najboljeg juniora u državi. I tako. U Tešnju imao 2 meča protiv hrvatskog i bosanskog predstavnika, oba meča je završio prekidima, vrlo ubedljivo, postao osvajač balkanskog kupa. Tako da, diže se forma, definitivno. Tempiramo formu za to evropsko prvenstvo. U narednom periodu, što smo rekli, takmičenje? Evo sad u subotu, Novi Sad. Da, nastavit ćemo. Možda pauza 10 dana zbog odmora, more, a onda nastavljamo pripreme za evropsko prvenstvo San Sebastian. I očekujemo, po treći put, kažem, najbolji rezultat mogući. Daju se udarci, a kad se primi udarac? Pa, nije nikakav problem. Nije sve problem. Se navikne, pa nije nikakav problem. Naviknemo se na te udarce, primamo ih skoro svakodnevno i jednostavno googlamo na njih. Ali ih savjetuješ da ga i izbegnu koliko mogu? Pa jasno. Niko ne voli da primi udarac, ali on je neminovnost ovog našeg sporta. Tako da, u principu, treba se i navići na to. Onaj ko nije spreman da primi udarac, bolje da ne počinje da trenira ovaj sport. To je savjet. Svima onima koji kreću. Jasno, da. Bilo kog sporta. Naročito kickboks. I gde ima udaraca i gde nema. Kakvi su uslovi za trening? Generalno ili kod nas? Kod tebe. Pa mi smo u principu, da kažem, jedan smo od retkih klubova u gradu, ako ne jedini koji ima olimpijski ring u sali. Imamo svoju salu na raspolaganje, 24 sata. Uvijek to može da bude bolje, ali s obzirom kada poredim uslove u drugim klubovima, mogu reći da su odlični. Kako si ti zadovoljan uslovima? Pa ja sam prezadovoljan, baš zbog toga što znam kakvih su uslovi u drugim klubovima, po Beogradu i po Srbiji. Prezadovoljan sam, iskreno. Mislim, kada se to poredi sa nekim svjetskim standardima, evropskim, to ne može se porediti, to je jednostavno. A kada ćemo mi moći da pratimo te evropske, svjetske? Teško. To ceo sistem treba da se menja ne samo u sportu, nego na svim nivoima da bi moglo da se isprati bilo što drugo. Kada naši najtrofejniji sportovi se nalaze na, mislim, govorim o fudbalu pre svega, ne znam, košarci, kad su klubovi u milionskim, duguju milione evra, kako možemo mi u nekom, da kažem, uslovno rečeno malom sportu da očekujemo? Kako se vi finansirate, članarine? Mahom od članarina, po neko sponzorstvo, to je to. Da nema sponzorstva, možda ne bi mogli da se ide, putuje. Pa, zavisno. Mislim, stalno se razmišlja o tome, sredstva su uvek problem financijska. Da, da. Gde god se krene, mora se razmišlja o tome. Jasno, jasno. A dobro, nekako se snalazimo, nije problem. A da se ne snalazite? Pa, da se. Ne biste ni postojali u svakom slučaju. Pa, otprilike, da. Dobro, snalazite se, ti se tako snalaziš već 20 godina, pretpostavljam, koliko si u kickboksu ili tako. Pa, hoće doći neka. Doći će neka bolje vremena. Pa, dobro. Da budemo optimisti, zbog ove dece. Jasno, da.
Dobro, hvala lepo. Pazovčani koji žele da treniraju, Beograd nije daleko, mogu da dođu, jesu dobro došli, mislim, obzirom jasno, da... Jasno, kako da ne. Mogu nas, opet kažem, Kickboxklub Sinđelić, imamo web sajt, znači na Google kbksinđelić.com, tamo su sve informacije o našem klubu. Vrata su otvorena, ovom prilikom mi ponudili smo jedan poklon za vaše gledaoce, majicu našeg kluba, tako da ukoliko, odnosno najbrži gledaoc koji se javi, dobit će majicu od nas na poklon. 310.011. Hvala lepo što ste bili moji gosti, želim vam puno uspeha, dođi nam sa još jedno par zlata da nam tu donesemo. Rado, rado. I da se dičimo zajedno sa tobom. Pozdravite ostale članove kluba hvala i puno. Sve najbolje. Hvala na pozivu. Hvala.